Dobar Ćao. dan. Ja sam Iva, ovo je Marta. Ja sam Sara. Ja sam Ana. I danas ćemo da snimamo jedan challenge koji ćete da vidite naravno naslov kako se zove. E, i sad, mi imamo po 3 čaše vode. Da, i mi to pijemo viceve. Dok slušamo viceve. Treba, imamo, evo imamo ovaj veliki lagor. Inače, Iva sad ima svoju sobu. Što je i ova moja soba u stvari, u kojoj se trenutno nalazimo. A mogli smo i u Ani, da sad snimamo. Sad stavi ovde kamericu. A, da ne. E, i ovako. I slušamo viceve i koja prva pune vodu. U stvari, koja treba prvo da popijemo 3 čaše vode. Ko prvi popije, a da ništa ne pljune u lavor, on je pobednik. Deži, Sara. Tako da. Ja ću moj čaš staviti ovde pored kamere. Znači, ovo je malo teži. Nije. Pa nebitno isto. Ne, sve ja samo da na sto. Staviti ih sve na sto, samo uzmite jednu za kućaj. Ne, brate, kad uzimamo. Sad ćemo da spustimo naše... Ja tu sedim, Saro. Zato što su mi dešaša. Malo, možete malo sipem. Ti tu sediš? Možete tu. Ok, Marta, tu još jedna i tu. Marta, ti ćeš da sediš ovde, a čaše ćeš tamo da staviš. Da, ko ja. Kvarno. Možda ih uzmi. Samo što se ja ne vidim. Ja i da sedim u jedno. Ti povuči tamo čaše, tu može neko da ti sruži, a da slušam gleda se tresi. Kao ja sve. Marta, lepo se idemo. Ja i Marta ne možemo da se vidimo. Ove. Možemo, krećemo. Čekaj. E ovako, sad ćemo na tvoju vodu. Ne, ne stava. Evo, i vrasi pa vodu. Ne. Ne, pomoću. Ne, ovo. Pune. Pune. Stani. Ja moram da sam i pune. Gde je peškir? Stani, znam gde je peškir. Nađi ćeš krpu ili negde bilo ko, šta da uzmem? Sada ćemo da snijemo. Tu će šifru pa ćemo da pustimo neke viceve. Ja da mi ne, da stavimo oko ovaj veliki lavor opet nekoliko ovi, ako plunemo na podrešnu stranu. Može, ispod da stavimo taj jedan. Dave, da, da. Iva, evo ti, evo ti. Ne. Drži. To ne treba tamo. Ajde, stavi ga. Sad ćemo da nađemo neko. Ko je to? Ma dobro, sad. Sad ću ona da kažem da je smješni vicevi. Izvite. Vidimo se. Najsmješniji vicevi. Evo, možda malo će moja čaša približiti. Najsmešniji vicevi ikada. I ti ih stavite. Pustit ćemo. Ovako, ove ovde prve. Mene strah. I mene. I mene. Znači, približite sebi. Ja ću ovo da možem da se smejem. Spustite tvoju čašu ovde pa ćete da je uzmete. Ako ne, ne smeš, Sara. Spustite tu čašu. Ovako, Marta. Mene skim, ja ću ovo da počem da se smejem. I imam ovde... A mogu da, da progutam pa počem da se smejem. I evo, vicevi. Ultraš. Čekaj da pojačam i da pustim. Evo, nosila već nas 9. Evo, lavo. Veruješ i ti. Da bo me doverujem. Ali ti se ja uženio sa osom da sam je dva put pogledao. Ja ne mogu i nisam pažao. Zato sam se vidio kroz prozor, pošto mi su li. On je prišao na mi. Znači, i to prvo košulju, pa suknju, pa doći... Čutite! Meni je kroz nos. Meni je htelo nis. Ja se porađam. Dobro, čutite, ne čujem biće lepo. Ja sam ono ima odmoštit. Čekaj, nije počeo biće, ej! Ja drugu. Ovo je prosto nemoguće, nego koliko ste vas dvoje bili u braku? Ja ne mogu, ja sam mnogo papira oče. Ovo, pa što ne kažete ženom? Sad znam gde da ga tražim. Neću mu učenicu. Za dve. Pobjeli mu je kasu poštu i na brzinu uzeli prva dva. Ne muka. Našla prilog
Sada pridemo na dve čaše vode. Mare, gde je popila? Ja sam na treću vodovo. Zaraz je prvo mesto. Ja ne mogu. Ja ne mogu se ljudi. Ne, voli ti samo? Yes. Gotovo je drugo mesto. Tri, tri! Da. Ne, dve. Ne, tri, sad je sve tri popila. I ja sam popila sve tri. Dve, tri si popila. I ja. Kad pre? U meni je uzela jednu. Ja sam pobila, pobedala, ja sam drugo mesto. Ja s trećom, Marta je drugo, a i sad prvo. Boga mi, sve sam pomalo. Ne, ja nisam uopšte. Jesi, jesi malo. A ne, to je... Nije moje, nije moje. Vok, izlazi ti se bio ovdje na brat, da, bio ti je, da, malo. Malo. I Marta malo. Sve sam pomalo, sve ćemo da vam pokažemo. Mene je ostalo pola čaš. Ko popije prvi. Da, sve smo mamčice bljubile. Nemoguće je bila. Da, ali sve jedno to je voda, tako da nema što da se grozite. Čekaj, okrenut ću vam kameru, sad ćete... Ne, ne može da se okreće. Na tvoj može. I eto, tu smo bljubile. Ako ste vidjeli. I? Mene je ostalo pola čaša. Ako vam se ovaj video svidio, obavezno lajkujte, šerujte i subscribeujte se na naš kanal. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!